ste malo rekli. Šta mislite o novim biometrijskim dokumentima koji se opet nameću od stanovih? Da li je to, Jovano mogu proveniti više, pečat, žig zveri koji treba da dobimo na čelu? Evo vidite ovo. Odlično pitanje. Pitanje je bilo vezano za biometrijske lične karte i tako dalje. Da li je to žig zveri i o čemu se radi? Vidite, tvorac je stvorio čoveka da živi u prirodnom ambijentu. Evo vi ovdje imate primer kako bi trebalo da živite. Prirodni ambijent, proizvodnja hrane, tu su svi mišići uključeni. To je najbolja fizička aktivnost, bolje nego bilo kakva bodybuilding. Razmišljate o pozitivnim stvarima. Ulažete u stvaranje dobrih ljudi. Ovdje ljudi dolaze i edukuju se da budu dobri. Najveće bogatstvo su naši prijatelji. Imati komad zemlje i biti sposoban da se proizvodi hrana je nešto najveće bogatstvo koje možemo da imamo materijalno. I stvaranje dobrih ljudi. Kada smo mi deo sistema, kada mi radimo u firmama, državnim ili nekim drugim, onda poslodavac može da manipuliše sa njama, može da nas ucenjuje. Da bi volio ako mogu da se ugasiti telefon. Znači, ko je ucenjen i ko mora da prihvati ovakvu vrstu dokumenta, ovakvu, sutra će možda bude neki žig pod kožu, neko žigosanje kao što se žigošu krave. Ili će reći kakve to veze ima, pa malo će da te zaboli kakve to veze ima, ali imaš platu, imaš ospezijsko, zdravstveno, sve to što oni obećavaju. Čovek koji je van sistema, on nema problema sa biometrijskim kartama, sa ovim slavim. On može da koristi te biometrijske karte da bi mogao da koristi sistem, da izvadi novac iz banke, da koristi banku. Ali ono što je imperativ, što ja govorim u mojim predanjima, ja ljudima kažem, gradovi će biti zaista masovne grobnice. U gradu je dovoljno da nema malo struje telefona ili... Znači, šta je poenta sa biometrijskim kartama? Ako smo mi van sistema, žig o kome se govori je duhovni žig. Kada mi prihvatimo jedan sistem vrednosti, pogrešan, znate, onda ćemo morati da budemo prisiljeni da nam ugrade i žig, i čip i sve. Zato ja kažem, napustite gradove, preselite se u prirodni ambijent, budite nezavisni od sistema, živite onako kako su živjeli naši preci, imajte komad zemlje. Optuživat će vas da ste seljaci, da niste moderni, a ćete tako da sačuvate svoj život i svoju porodicu. I onda kada sutra oni budu počeli da žigošu, vi možete da uzmete turističku kartu i bacite u kontejner. I to vas ne dotiče. Vi niste deo sistema. Ne mogu da vas ucenjuju. Mi ne znamo sad šta će biti taj žig zveri tačno. Da će da ih žigošu kao stoku ili će da im ugrađu neki čip. To je tehničko pitanje koje nije bitno. Bitno je sistema. Kad ste odvojeni od sistema, kad živite u prirodnom ambijentu, ko može da žigoše jednog monaha? On je zaista, on nezavisno od sistema. On ima svoju hranu, ima svoj izvor vode, ima svoje šporetna drva. On zna da preživi u prirodi. A šta će ovaj koji živi u gradu? Ovaj moderni što je završio fakultet. Šta će on? Ateista. On je nesposoban da živi. Zato je ovaj jedan biolog rekao, mi smo prva generacija u istoriji čovečanstva, koja će izgubiti više znanja nego što će ga steći. Sva ona znanja koju su naši preci akumulirali u životu i radu i prirodi, mi smo zaboravili. Mi ne znamo da živimo u prirodnom ambijentu. I onda smo mi podložni da budemo žigosani. Razumemo? Znači, izađi iz sistema i nemamo problema, i nećeš imati problema sa žigosanjem koji će oni da uvedu. Jer žigosanje je u glavi. Prihvatanje jednog destruktivnog koncepta.